prvo bih čestitao ekipi Partizana, mislim da su zasluženo pobedili, večeras i osvojili Superkup. Mislim da smo moj utisak je da smo imali veliku želju i htenje. Na ovoj utakmici vidjelo se da je tu bilo dosta emocija, pogotovo u tim nekim poenima kada se lomila utakmica, ali jednostavno te serije poena koje smo gubili u drugom i četvrtom setu je jednostavno nedopustivo, da onda, mislim nedopustivo u smislu, onda je jako teško držati ritam sa utakmicom, u utakmici. Tako da mi, ono što sam, da kažem, moj utisak je da te serije njihovih servisa smo trebali, ajde kažem, malo bolje, da budemo malo precizniji, malo mirniji, da bi napravili promenu i da bi izašli iz tih serija kada smo gubili poene. I mislim da je Partizan tu u stvari uhvatio priključak u drugom setu i u ovom četvrtom setu isto. Da kažem, i kad smo mi igrali dobro, napravili svoje šanse, ali jednostavno nismo iskoristili i zasluženo su pobedili. Hvala na čestitkama. Lepo je ući ovakvu sezonu. Pričali smo, ovo je specifična utakmica gde smo svi na početku sezone i gde ne možemo govoriti ni o kakvoj formi, naravno, niti u nekoj uigranosti i tako dalje. Zato mi je drago da, i juče sam rekao da je ovo neki test karaktera. Mi imamo na tom polju da radimo dosta još, da bi bili bolji, jer mislim da imamo baš visok kvalitet igre, potencijalno, ali ovo su neke stvari gde ste i danas videli. U prvom setu smo imali vođstvo i treći smo jedva završili, iz drugog smo se vratili, znači to je jedan roller coaster naših emocija, koje sad je i potpuno normalno za početak sezone, ali ipak doći u Novi Sad i dobiti ovakvu kvalitetnu Vojvodinu, koju moram da čestitam, je velika stvar za nas i verujem da će biti injekcija samopouzdanja za dalje.